Direktor osnovne škole do lekara Klajić Miroslav Davidović kaže da su sve pripreme uspešno završene i da očekuje uspeh na završnom ispitu koji će se održati 23., 24. i 25. juna u učionicama ove škole, da bi ova generacija upisala željene srednje škole i tako nastavila svoje školovanje. Završena je školska godina, nastavna godina za učenike osmih razreda, očekuje ih završni ispit iz srpskog, matematike i kombinovani test iz pet predmeta. Naredne dve nedelje su i dve nedelje kada učenici osmog razreda imaju pripremu za završni ispit iz svih tih predmeta. S obzirom na to kako je tekla školska godina, nadamo se da se ta situacija neće previše odraziti na njihove rezultate što se tiče završnog ispita. Inače, završni ispiti se realizuju 23., 4. i 5. Imamo dosta iskustva u suštini u organizaciji, deca su imala probni završni ispit, manje više znaju šta ih očekuje. Kažem, neko iskustvo nam u suštini govori da većina dece upiše onu školu koju želi da upiše zaista. Mislim, imate liste želje koje se popunjavaju, na koje učenik zajedno sa svojim roditeljem može da napiše čak 20 profila srednjoškolskih koje želi da upiše, ali najveći deo, ajde ne pretjeram, ali negde oko 90% učenika bude upisana po prvoj želji. Mislim, bitna je ta neka dobra procena nakon završnog ispita, kada se saberu bodovi sa završnog ispita i bodovi koje nosi uspeh tokom osnovne škole 6., 7. i 8. razreda, da se napravi nekakav realna procena gde bi shodno, da kažem, i želji i ostvarenom rezultatu dete moglo da se upiše. Nadam se da će biti sve u redu u čitavom tom procesu, da neće biti nikakvih ekscesa, da će deca pristupiti tom završnom ispitu maksimalno koncentrisana, pripremljena i da će upisati željenu školu. Ne mislim da će uticati previše negativno na njihov upis u željenu školu. Mislim da će većina škola upisati i biti zadovoljna na kraju krajeva svojim upisom. A koliko će uticati na uspeh tokom srednje škole, to je teško proceniti, znate, mislim, ukoliko se situacija normalizuje i nastavimo sa obrazovanjem onako kako smo radili i do sada, mislim na normalne vremenske okvire, dnevni raspored i tako dalje. Reforma je u obrazovanju traje i načini obrazovanja dece se, pristup obrazovanju se menja i treba da se menja, naravno, kao što se sve u društvu menja. Mislim da će biti ipak potrebno neko vreme da se deca koja dve godine, završne dve godine osnovnog obrazovanja, rade u čudnim okolnostima, da se prilagode, ajde da kažemo, tim uobičajenim okolnostima, ali uz razumevanje nastavnika koji će raditi sa njima u srednjoj školi, i oni moraju imati na umu na to, to da su deca ipak radila u, ne, hajde da kažem, neuobičajenim, da upotrebim taj uslovima. Mislim da ne bi trebalo da prođe puno vremena da se uhvati, da kažem, taj neki ritam rada koji garantuje, da kažem, neke normalno napredovanje u učenju tokom godine. Zaista je bilo teško se prilagođavati zahtevima ovakvog načina, ovakvim okolnostima rada i deci i nama. Mislim, ni mi nismo bili najspremniji za sve to, ni deca. Pitanje koliko su deca ovu situaciju nekako doživljavali, da kažemo,
ozbiljno. Upis novih generacija sproveden je tokom proleća i upisano je blizu 160 đaka prvog razreda. Direktor Davidović se nada da će ova generacija krenuti po uobičajenim školskim okolnostima i bez online nastave i nada se da će među đacima biti istaknutih učenika kao i prethodnih godina. Imali smo upis tokom proleća, upisano je dosta prvaka, blizu 160, što mi je izuzetno drago, jer to, ajde da kažem, na neki način ukazuje na neko poverenje koje imaju roditelji prema ovoj ustanovi. Nadam se da će prvaci krenuti u običajnim, da kažem, školskim okolnostima. Nadam se da će i među njima biti, ajde, istaknutih pojedinaca u raznim oblastima. Da kažem, u poslednje vreme zaista mi smo zaista ponosni na sve učenike koji nas reprezentuju na svim nivoima takmičenja iz raznih oblasti na jedan, ajde kažemo, najbolji način. Svojim rezultatima su nas mnogo puta obradovali i tako dalje, ali kažem, prevashodni cilj nam je da iz svakog deteta izvučemo maksimum, mislim, da maksimalno svaki njihov potencijal iskoristimo, odnosno da ih angažujemo u smislu njihove želje i htenja da rade koliko god mogu i da dostižu najviše moguće nivoa, čak i u osnovnoj školi. Škola mora jednostavno postati mesto gde deca rade jedan, odnosno uče kroz stalni osjećaj zadovoljstva. Samo na taj način možemo biti, da kažemo, sigurni da postižemo pravi efekat, jer ovo je u stvari inicijalni period njihovog života kroz koji će stalno biti u obavezi da uče, rade. Sve više su zanimanja takva da jednostavno proces obrazovanja se ne završava i mi želimo zaista da u svakom segmentu, u svakom predmetu imamo uspeha u smislu da smo ih, ako ništa, da ih nismo demotivisali da rade, da rade isti oblast, da uče, da razvijaju svoje potencijale onoliko koliko mogu. Tako da cilj nam je da prosek znanja koji odavde iznese učenik bude što viši i da što više, da kažemo, dobrih navika radnih, što više želje za dodatnim saznanjima iznesu odavde. Prema rečima direktora osnovne škole Dule Karaklajić, ovo je inicijalni period njihovog života kroz koji će imati obavezu da uče i rade. Nada se da će ih na pravi način motivisati da uče i da steknu radne navike.